timove, ja biram prvi. Aha. Molim vas. Viktore, izvolite. Relja, dođi ovamo. A što prvo reći? A što ne prvo Relja? To ne mnogo da se pališ, a? Voja Teng Suba, Čekaj, pa... Blizanci ovamo rade i Čira. Marko! Ej, ljudi, kako će vam bez sudije? Zovi Čikaperu. Zovi Čikaperu, ajde, on će bude sudija. Čikapero! Slušaj vamo, nema svađe, nema tuče. Jasno? Jasno. Marko, vuci, strči na blok, na blok! Idemo, momci, idemo, nazad brzo. Si normalno, bre, slomit ćeš me jednog dana. Za loptu je bilo, ajde, Relja. Na za loptu je bilo. Izvim, šta ti? Na beži. Možda nastaviš, a? Pa ne znam, boli me. Gde ti boli? Pa tu me malo boli. Tu te boli. Sram te bilo, ustaj, ajde. Ljudi, nije cilj da se poubijamo, ovdje imamo utakmicu sutra, bre, ajde, nemojte to da radite. A kad vi nećete mi svirate prekršaj ovde? Molim? Kažem, kad nećete ovde da mi svirate. Ti ne veruješ u moje kriterijume. Ja sam bre sudio Dudi Ivkoviću kad ti još nisi bio ni predviđen za... Da, čak Tayloru. Šta ma? Ajmo dalje. Da sereš to. Izvini, Relja, zanao sam se. Samo se ti zanosi, slomit ćeš me jednog dana. Ajde, dobro, sad je sve okej, oproštam. E da, i još jedna stvar. Reci. Vidi, bez obzira na sve, samo pokušaj da povrediš Boku i najebo si. Pazi šta radiš. Kao prvo ti je nisi Ćale. A kao drugo, odakle tebi ideja da ja hoću da povredim Boku? Ja sam ti rekao, ti vidi šta ćeš. Koji moj, što je napad? Ko bre, Viktor? To je zbog nedostatka seksa. Vidite malog, još i filozof postao. Svaka čast, svaka čast. To je naš čovjek. Viktore, da porazgovaramo malo nas dvojicu, može? Žurim. Okej. Šta treba razgovaramo? Koji je problem? Pa možeš ti meni da kažeš koji je problem. Nemoj se praviš blesav, ti i Relja, to je problem. Ja, nemoj da mi glumiš zbunjenost, Viktore. Nije, nervozni smo malo zbog utakmice sutra, to je to. Stvarno? Da. Ali sam ja debil. Sam ja debil? Svađate se oko one male. Nije. Relja se istripao da je glavni, kurči se po ceo dan. Nije Relja glavni, znaš ko je glavni. Ja sam glavni. I zato vas molim obojicu da iskulirate, da ne bi bilo svašta. Dobro, ali to i njemu reci tamo. Čičumo, ne brini. Dobro onda. Tako te volim. Mogu opalim se. Pali. I pazi šta radiš, nemoj da me ljutiš. Viktore, i pitaj baku za sobu, molim te. Ma važi pa da mi zvocate posle po ceo dan. Šalim se. Reći vam sutra. Momci,
Danas je mnogo važno da pobedimo. Znaš od čega to zavisi? Pa od nas, ono, kao timskog rada i to. Lepo si to naučio. Hoće biti timskog rada. Pa nisam ja jedini na terenu. Na tebe i Viktora mislimo, će biti timskog rada. A to, pa nisam ja taj koji ima problem sa njim, on ima problem sa mnom. Hoćeš da mi odgovoriš na pitanje da ili ne? Da, u redu. Da ne brinem? Ne. Ajde, zove mi Viktora. Ja da ga zovem. Viktore. Šta, pa obećao sam vam ovo za Relju, nije problem nikakav. To smo rešili, nego šta je bilo za sobu, šta je baka rekla? A reću vam posle utakmice. Nema, što posle utakmice? A da se ne opustite previše. Pa čekaj, u redu. Nisam ništa rekao. Polako, čim se završi utakmica. Viktore, ubiću te, majke. Ubiću te. Ajmo, brani to, ajde! Dobre. Pa ne može sam da stoji čovjek pred tu! Zatvori, diži to! Tako je, nazad, ajde! Ajde, zradi, ajde! Prošao čovek! Pa šta radiš, bre? Viktore, ne može ti ostaje čovek tu sam, bre! Diži! Bravo, Tek, bravo, ajmo kontra! Pusti, bre! Bravo, idemo, brani! Ajmo, ceo napad! Bio si okej, održao si obećanje. Čestitam. Hvala. Čestitam pobedu i useljenje. I useljenje? 100 mesečno i pola troškova. To, majstore! Hvala, Viki! Hvala! Život dosta ume da krije, nekada fer, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj ko šta se problem više.
jedan cilj. Ekipa red, divi sad kada gledaju ko vile stik. Nema fancy priče, samo drill. Treninzi se piče, nema chill. Ne staj, ne prestaj, igraj, samo kidaj i šibaj. Sistar, igraj je bitna, malo pješ, malo cice, kucanje, trica, pow! Odi gore, poliranti se odmah zmore. Čovječe provali sve iskusne fore. Likovi su dole ili znaju da se more. Napade, zavade i daj još. Driblaj, skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još. Daj sve još, daj sve, daj još. Život dosta ume da krije, nekada fair, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj koš da se problem više. Život dosta ume da krije, nekada fair, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj koš da se problem više. Treba neko da ti govori ne vrediš, sedi, ne valja beži. Treba samo da se malo središ, trudi se i pobedi. Igra krv iz znoj lije, neka fair, a neka nije. Samo trener malo sumnjiv je, jer je neka treza, neka pije. Dole na terenu ko priča za likove što im je drill slično.